Hvatio me, ponudio pomoć koji svi ostali meni, Anđeli. Hvala svima. Što se tiče Baneta, nikad me nije prisiljavalo nešto da radim. To moraš da rudiš to. Pitao je da li hoćeš, ja sam uvijek prihvatio. Uvijek sam te, Bane, pitao da li treba neka pomoć. I to što se tiče toga, sve hvala što treba, želim. Radio, ne želim da duljim, što bi rekao jedan moj prijatelj. Ali pozdrav za Leskovac, tvoju pogledu. Pozdrav za Leskovac, za jug, za sve ljude, dobre volje. Živi bili, hvala.